Jer vi prevoznici podižete glas. Mi pokušavamo da govorimo i mi. Ovde ti je najodgovorna železnica. Tako je. Godinama dopisi se šalju i za ovaj prelaz Držinski, i za Venegovac Petrovac, i za Sukovo, ali na tome se ništa nije uradilo. Sada, evo, moglo je da bude još gore. Pa i prema Knjaževcu, sramota je da ne može da zaposle čoveka. Da. Ako ništa drugo, bar da bude signalizacija. Ma i pogledajte kako je ono tuda kad ide... Nema pregled. Nema pregled. To je dakle, vaš vozač. Da. Je li on dobro? Kako je? Molim? Vozač, kako je? Pa vozač, u bolnici je i on, ne znam. Nisam ga video još, sad će da im ga vidim. To je linija u peti koliko? To je linija u pet, u 15 do peti Sukovo preko Venegovac, Petrovac, Držinu. To su radnička linija? Radnička linija. 14 ljudi bilo unutra. Pa nisam, rekao što... Tako mi rekao što u bolnici je 14. 14 ljudi, pa dobro, nije bio pun. Da. Nije bio, niko nije smetalo da nema pun. Ne, ali ovaj prelaz, tu mnogo ljudi prelazi, mnogo vozila prelazi, mnogo vozova prelazi. Tu se železnica oglušila o našim zahtjevima, godinama dopisi se šalju. Životi su prijatelji u pitanju. Tako je, tako je. Ovo će minibus da se popravi. Ma, minibus se popravi, to sad nije važno. Mi kad se bavimo tim poslom, mi smo navikli na kože, da imamo kože. Ko čuva ovce, mora da ima i kože. Ali da ne budu životi ugroženi, to je važno. Ali ovo strana stvarno. A te idem sad. Šta mislite da su to starija neka vozila? To bi se rastavilo tu. Da, a, da to je baš to bilo. Sad ne znam. Vi ste suvlasnik sa Maksom, kako? Ja sam vlasnik, Maksom je sin. A, izvinite. Vi delujete mlado. Mladoliko. Hvala. Hvala vam tu što mislite da sam mlad, nisam mlad. Kako ime i prezime? Pa šta sad dalje? Jovan i Zoran. Treba da dižemo glas stalno, treba da se ide kod gradonačelnika, treba da se... Pa gradonačelnik ne znam koliko tu može da doprinese, jer to je republička problem. Pa jeste, ali ovde se događaju problemi našim ljudima. Jeste, železnica je država u državi, tako da oni sami to treba da se reše. Dobro. Znači, opština tu ne vidim da... Da se oporave ove dve žene, sve drugo. Pa sad... Samo da neka i ovo bude sad još jedna opomena. Neka bude opomena i neka. Ajde, kažite nešto, poručite. Pa šta da poručim? Ja tražim da se napravi signalizacija neka. Ako rampe su možda skupe tu, treba da se uposle ljudi. Ali signalizacija da ima, drugu kad ima signal da... Pa koliko god je on... Ima samo ovaj znak, ništa više. Pa ništa više, šta je to? Pogotovo sad zima ide, magle. To se ne vidi. U magli ti ništa ne vidiš. Tako koliko da... imate vi ovde prolazaka? Pa imamo 6-7 prolazaka. Preko ovog? Da. Tokom dana? Da, tokom dana. Imamo 6 završna vremena, radnički, i imamo za đake. 8 u stvari. 8 puta on prolazi tuda. Ne samo tuda. Izlazi na Venegovac, izlazi na Sukovo gore. Sve su to prelazi koji treba da se obezbede na neki način, ako ništa drugo, bar signalizacijom, običnom, svetlovim, ako nema rampi to. Ali to nije problem od juče, to je problem unazad mnogo godina. Tako je bilo na Krupačkom prelazu dok nije rampa stavljena. Da, da. Tamo su ginuli ljudi. Da. To ja znam, ja sam bio mnogo mladan. Ma kako ne? A kako se zovete? Zoran Ivanović. Hvala vam lepo i želim vam svako dobro da ovoga nema. Pozdrav. Ne znate tačan broj putnika koji su bili na to? Ja sam u bolnici ja dobio da je 14. Ja imam informaciju da su bili 12 i vozač 13, ja sad ne znam. Nisam baš bio na licu mesta. Da. Bio je Maksa, silni. Ja sam zakasnio. Dobro, hvala vam. On je tu zakočio, gde je zakočio? Evo, on ga je poveo, povukao malo. Pa povuku ga i okrenuo tu. A kako ga je okrenuo? Na desno? Udario ga u sredinu. I onda ga je okrenuo na levo. Na levo ga?